Da li čovek može da bude ozbiljan autor po vašem mišljenju ako nema ozbiljno znanje iz istorije filma? Mislim da, apsolutno da. To je dokazao pre svega Orson Welles kad su ga pitali kako ste vi to tako genijalno napravili vaš prvenac. On je rekao pure ignorance, znači potpuno neznanje, jer malo pozorišnog znanja i bavljenja scenografijom iz pozorišta u Harlemu je uneo u vizualizaciju građanina Kane-a, imao je vrhunskog direktora fotografije i imao je neke ideje koje bi vjerojatno učeni filmski reditelji hvatali se za glavu i rekli ne, Orsone, iskuliraj. I evo sad, pošto je sada se sve ovo događa, mi sad pričamo u vreme studentskih blokada, da li će ti svi filmski radnici biti osakaćeni zbog 1,5 semestra nemanja istorije filma? Mislim da ne. Mislim da probijanjem granice znanja shvatate da probijate granicu neznanja. Samim tim što je znanje veće, u stvari je neznanje još veće, mislim, pošto to, šta sve ima iza toga. Neće niko patiti ako ne vidi boju nara od Paradžanova, jer me već dosta njih i mrzi kad im pustim to, ili single s kamerom na krovu ili već bilo šta. Filmogram podcast.